Šampione, dobar dan. Dobar dan. Kada smo pre neki dan ovde razgovarali, ti si obećao medalju. Jesam. I? Pobedio sam i osvojio sam drugo mesto. Kamo da vidim tu medalju? Pokaži je da je vide ljudi. To je medalja iz Budimpešte, je li tako? Jeste, da, tako. Dobro. Hajde mi sad malo ispričaj kako je bilo u Budimpešti. Pa, bilo je naporno. Imao sam jednog Mađara, prvu vrbu, a drugu sam imao Rumunca. A s tim Mađarom kažu da su sudije malo... Da, sudije su malo navijale za njega. I koliko je bilo na kraju? Ne znam, nije pisalo rezultat, nije bilo na elektroniku. A kakva je borba bila? Šta je tu bilo važno? Kako si se borio protiv Mađara? Borio sam se dobro, ali on me je samo na bacanju pobedio. Aha. A šta je tvoje glavno oružje u vašihari? Da udaram nogom u glavu. Nogom u glavu? Da, da. To će trener da ispriča. A druga borba? Druga borba je bila super. Kad je počela borba, on je se zaletio u mene, ja sam krenuo udarac s nogom u glavu. I to je bio odlučujući poen? Bio je, da. Da. Jel Rumun dobar borac? Jeste bio, da. Bilo je mnogo učesnika? Jeste, bilo je 700 sigurno. I reprezentacija Srbije osvojila nekoliko medalja? Jeste. Jednu zlatnu? Bila je jedna zlatna, tri srebrne i jedna bronza. Kako je hala izgledala, je li bilo publike? Jeste, bilo je. Oko 700 učesnika? Da, da, da. Sa svih strana? Da. Je se malo družio s nekim iz... Jesam. S kim? Iz Srbije sam se najviše družio. Pa da. A ko je još tu bio, iz kojih zemalja? Bili su Mađari, bili su Rumuni, Rusi i Belorusi i Turkmenistan. E sad ćeš da mi predstaviš ove čike. Da. Da. Ovo je Goran Manić, a ovo je Nebojša Ranđelković. Šta Goran Manić, on je tvoj trener za... Da, on me trenera u Ečiliju, Ašiharu i Kyokushin. Goran, Ašihari je nova disciplina za nas, makar Piraćanca. Jeste, Ašihara je nova disciplina, godinu i više, nešto skoro dve godine u Pirotu. Polako krećemo, znači, uz podršku Saveza Ašihara, Saveza Srbije. I eto, Vuk je na taj Evroazijski kup uzeo drugo mesto, što je izuzetan uspeh za jednu takvu veštinu, a naročito za naš klub. Predstavio je naš grad, što je najbitnije, i našu državu. Pokazao je da smo se stvarno, da smo trenirali, da smo se trudili, da je imalo razloga da se trudimo, da nekada ostani bez spavanja i premoren, pošto radi i taekwondo. I ja sam zadovoljan izuzetno što je Vuk uzeo drugo mesto. Kakve veze, to ću pitati ovog mladog gospodina Ašihari, Ašihara i taekwondo. Ja sam to malo razgovarao sa Vukom prošli put. Evo ovako, Ašihara kao veštine, kao sport je vrlo slično taekwondo što se tiče udaračkih tehnika. Znači tu su zastupljeni svi udarci rukama, nogama, ali i bacanja koja znači iz džudoa su, tako i ta veština u stvari formirana. Znači bacanja iz džudoa, čišćenja, nema na podu, znači, ali sve one udaračke tehnike, rukama, nogama, u glavu, u telo, punim kontaktom, naravno tu je zaštita zbog dece, inače vrlo ozbiljan sport, znači vrlo ozbiljno zahteva da se čovjek pozabavi time maksimalno. To je relativno nov sport u Srbiji. Jeste, jeste, jeste. U Srbiji da, ali sve više u svetu je već 50 godine kako postoji federacija. Koje su njegove karakteristike kad je Ašihara u pitanju? Vuk je... On nema snagu, rekao bih, za bacanja. Vuk nema snagu za bacanja, ali zato kretanje u stranu, udarci nogama su izuzetno jaki. Vuk ume dobro da udari, ja mislim da njegovi protivnici pamte, jel tako, Vuče? Dosta njih posle takmičenja pružaju ruku i kažu, Vuče, dobro je bilo, jako. Nožna tehnika dobra ili ruka? Izuzetna nožna tehnika ga krasi, znači izuzetna. Ali evo radimo i na bacanjima, tako da će vrlo brzo i bacanja da... bude njegova specijalka. Da pojača malo kilažu. Naravno, sa vremenom. Da čujemo vas, on je u taekwondo, je to brat i sestra Ašihara i taekwondo?
Pa u principu borilačke veštine se dele na bacački i udarački. I ako bi gledali to da je i Ashihara i Taekwondo da su udaračke discipline, mogli bi tako i da kažemo. Iako ne potiču sa istog, iz iste zemlje, jer je Taekwondo korejski sport, a Ashihara je japanski sport, to jest odatle vuče korene, ali u svakom slučaju relativno su bliski. Ono što krasi taekwondo tehniku jesu nožni udarci, naročito visoki nožni udarci, udarci iz okreta, udarci nožni u skoku, i samim tim to može da se primeni i u Ashihara takmičenju. To je on uspeo da implementira u svoju tehniku i da se dokaže tamo gde je bilo to potrebno, a to je upravo takmičenje. Nebitno da li je to takmičenje u Ashihara, to što je zadnje osvojio srebrnu medalju, odnosno samo nedelju dana je održano državno prvenstvo u taekwondou, gde je nakon tri jake borbe sa decom koja su iz Beograda, a oni imaju malo bolje uslove, i iz Šapca, koje trenira inače čovek koji je jedan od prvih koji je doneo taekwondo u Srbiju, uspeo da sve njih pobedi i da uzme zlatnu medalju. To su ove medalje. Ti prošli put smo pričali. Da? Da, ovo je iz kate forme. Taekwondo je, zahvaljujući ovim zlatnim medaljama koje su ove naše devojke osvojile, sve više osvaja Srbiju. Ashihara je tek, da tako kažem, tu negde da bude popularan. Pretpostavljam da kada je taekwondo u pitanju da imate i gore podršku Saveza, s obzirom da postoje tendencije daljeg razvoja. U principu postoje tendencije daljeg razvoja, s tim što nažalost Savez kao Savez gleda više Beograd. To je u svemu, a ne samo to. Ali dobro, Bože moj, da se ne žalimo mnogo. U svakom slučaju, na nama je da radimo i da treniramo i da širimo i na jugu, odnosno na istoku zemlje, taekwondo. Vuk je jedan od onih koji afirmišu taekwondo na celom, da kažem, istoku Srbije, to jest u ovom delu Srbije, to jest u Pirotu. On je tu apsolutni šampion u ovom kraju. To u svakom slučaju. Da, Niški region, sve to. Što se tiče Niša, koliko god da ima prilično klubova, i naročito u poslednjih par godina da su se osnivali, još uvek nemamo dovoljen kapacitet što se tiče kvantiteta takmičara, i ako ima kvalitetne dece, Vuk, pošto u Pirotu još uvek nije zaživeo taekwondo što se tiče kluba, on se takmiči za Niški klub, to je za klub borilačkih sportova Naisus, koji inače moja malenkost vodi, tako da pokušavamo da i sa te strane okupimo decu koje su talentovana i koje će sutradan da postignu još mnogo veće rezultate nego što je on postigao za ovih godinu dana. Koliko trenira taekwondo je definitivno ogroman uspeh, a ja se nadam da će samo takvi uspesi i da ga krase, odnosno da se nižu jedan za drugim. Ono što mogu da najavim, pored naravno takmičenja koje nas očekuju do kraja ove školske godine, a to je već 13. maja Trofej Beograda i u Nišu Asterix Kup, koji će brojati preko 1000 takmičara, idemo i za Karlovac u Hrvatsku, gde će da se održi otvoreno prvenstvo Karlovca, koje organizuje čovjek koji je jedan od pionira taekwondoa u bivšoj SFRJ, Miroslav Brežan, i 50 godina se već održava to takmičenje, a sve to zarad, da kažem, nekih priprema koje nameravamo da sumiramo do tamo negde februara meseca, kada se očekuje svetsko prvenstvo u Turskoj, gde se nadam da ćemo uspjeti da se kvalifikujemo za to takmičenje i, ko zna, možda i neka medalja. U tim sportovima, ja bih rekao da je on počeo na vreme. Da. On je počeo na vreme. To je jako bitno za sportistu. Pa jeste, upravo zbog toga što
svaka dob, odnosno svaka godina nosi nešto svoje što se tiče života. U određenom dobu se razvija prvo brzina, pa koordinacija, ravnoteža, gibkost i tako dalje. I ako se ti momenti ispune, to jest ako se ta trenira baš taj takav trening da se pogodi, a on je upravo to, na vreme krenuo da radi sa takvim treninzima, da uspe svoj organizam da dovede do maksimuma koji može, koji mu je priroda dala, odnosno roditelji genetski, i samim tim da ima mogućnost da je fizički i motorički naravno perfektno spreman za tehničko usavršavanje, kasnije taktičko i samim tim za osvajanje medalje. Vuče, sad ću ti postaviti jedno teško pitanje, a posle ću pitati trenera. Ajde napravi mi redosled koji ti je sport najdraži, pa drugi, pa treći, pa četvrti, s obzirom da znam da si bio i atletičar odličan i tako dalje. Šta najviše voliš? Prvi sport koji najviše volim je taekwondo. Drugi sport je karate. Šihara karate. Treći sport je gimnastika i četvrti sport je boks. Boks? Da. Atletiku si ostavio? Da, jesu. Skroz. Da čujem vas, on je raznovrstan, dakle fizički je spreman za sve sportove. Kako ga vi doživljavate i kakvu mu budućnost, kako radite s njim, kako usmeravate rad? Pa ovako, sa treningom Vuk dolazi redovno, radi, prati svaki, znači, da kažemo, pokret, i međutim on je, moram da kažem, iznad dece, svi ovi što treniraju kod nas, iznad njih je. Pa moram sa njim posebno, da. Jer dosta za njih zaostaju za njim. Vuk je izuzetno perfektno, nema šta da kažem, perfektno spreman da radi bilo šta mu se kaže. Znači, toliko je prihvatio i baš što kaže, što je rekao trener malo pre iz taekwondo, toliko je fizički prihvatio spremanje, ne postoji tehnika koja je njemu nepoznata, usavršava se, sluša, disciplinuje se, što je najbitnije, recimo, borilačke veštine nisu kao svi sportovi, jeste atletika, rukomet, sve to razvija telo i sve to utiče. Međutim, ona samo disciplina iz borilačkih veština je nešto najbitnije što nama treba, da nam deca budu čvrsta, spremna, da samo sebe poštuju, da poštuju svoje drugare, da poštuju svoje trenere, roditelje, naravno, tako da sam ja izuzetno zadovoljan na treningu, što se tiče treninga Ashihare. I posebno dajem njemu, znači, idemo, treniramo i na otvoreno, i razne metode primenjujemo, usavršavamo se. Njegova je budućnost, ja mislim da je budući svetski prvak Ashihare. To će vrlo brzo da se vidi, u pionire, a kamoli malo kasnije. A šta kaže trener taekwondo? Pa, upravo zbog mesta gde on živi, odnosno gde ja živim, to jest Pirot, Niš, mi smo prinuđeni da radimo individualno, što je definitivno dalo i rezultata, jer ukoliko se trener nekom individualno posveti, taj ukoliko radi, ima želje, volje, a Vuk to ima, onda mora da uspe. Tako da ono što pokušavam, a to je da ga naučim maksimalno koliko mogu s jedne strane toj i disciplini, odnosno načelima na kojima se bazira i taekwondo između ostalog, upornost, istrajnost, samokontrola, nesalomiv duh, gde će tako neke, da kažem, vrline da ispuni i njegov život i da se u bilo čemu okuša da bude samo pobednik. I da tako nešto može da donese rezultat, bez obzira šta da krene da radi. Što se tiče taekwondoa, ja se nadam i radimo na tome da naredne godine, kažem, učestvujemo na tim zvaničnim prvenstvima koje su van naše zemlje, a to su Balkansko prvenstvo, odnosno Svetsko prvenstvo za pionire,
ukoliko se budemo kvalifikovali, a ja se iskreno nadam da hoćemo, ja se iskreno nadam da ćemo ovde da donesemo i koju medalju da to dokažemo. Vi to bolje znate, on je rođeni pobednik, ja bih rekao, deluje ovako veoma sugestivno, siguran u sebe i evo da ga pitam za kraj, koja je recimo tvoja sportska želja, šta bi želio jednog dana da ostvariš? Da, osnovno. Novak Đoković kad je bio mali rekao je hoće da budem broj jedan u tenisu, a ti šta želiš? Da osvojim neku medalju na olimpijadi i da postanem glumac u filmovima, u borilačkim filmovima. Bravo Vuče, čestitam svima vama. Hvala. Hvala puno.